Medonja, A.Hodžić i Brizan, novi vlasnik Bajra. Bivši vlasnik Safet Avdić. Bjež malo Avdiću, sam malo Avdiću. Sada se popraviš, jel? Kontra. Na crnu, pijet. Uzao sam na ono ne. Ma uzao sam pa... Kako je? Svi smo uzeli. Vizu! Hrvo vedu! To posto. Vjedno. Hrvo vedu! On će poginuti, to ono udno očiva. On će ovo opasno. Ljubav, afrikan, karci. Ti još stavio šta? Ja više volim Adam nego Bajra, šta?
Jedna škoč, ja ću pozoriti. Pa imam pet, evo ovo je sad dobiveno. A ko će poponovno u drugi klub? Ovo će ga je bilo. Ovo će ti se bilo, da mi će glavu. Dobar ti, krema. Ovo prvo. Nemo biti ti. Hajde to, do mali. Evo me, dugu. Samo ga treba na rant. Svarno Boro. Jer ga prije šta ja put, ona izbačio. Ajoj, ja sam sve se uključio. Ti se odlikuju? Ovo od onog Hamildar iz Ramića, ovo je usano vas. Pa će. Ajmo medu, rocim! Ajmo medu! Ovo je moj knoki kole s pol metra udari tu. A što uništava bola? Pa nije uzvao njega.